Gospodine Lazareviću, 2 iz 2, da li smo očekivali, nismo, ali dobro je krenulo. Mi smo dobili Jagodinu, a evo pogledajte u kupu Jagodina dobila Trail, što znači da smo u obe utakmice odigrali, odnosno da smo tu negde gde treba i kako treba da igramo. Radnički Svilajnac, moja neka sećanja, uvek je tamo teško, ali lepo smo krenuli, zašto ne bi nastavili? Jeste, mi imamo cilj u svakoj utakmici da damo neki svoj maksimum, da pružimo dobru igru i da ako sve te neke stvari se poklope koje se izdogovaramo i koje treniramo, da osvojimo i bodove, naravno. Znači, čeka nas jedno opet gostovanje zahtevno, teško protiv ekipe koja isto ima onako jedan dobar zavidan kvalitet sa dosta nekih iskusnih igrača predvođenih Tasićem, koji igraju savezni rang takmičenja i kažemo, sigurno jedno teško gostovanje, ali mi ćemo se truditi da damo neki svoj maksimum, da pružimo ono što je u ovom trenutku najviše od nas i da probamo da nastavimo sa osvajanjem bodova. Oni su prošle godine figurirali jedno vreme i onda su zastali u trci. Hoću da kažem da postoji očigledno u klubu ambicija da nešto više uradi. Jeste, ja koliko imam informaciju, oni su jedan organizovan klub, dobro vođen, onako, igrači zadovoljni, što kažu, dobar tim, iskusan, koji hoće da se nadigrava, onako domaćinski pravi, teško je tamo osvajati bodove, ali kažem, ja verujem, ove momke dobro rade, dobro se ponašaju, nama je svaki novi trening, novi ispit, novo učenje. I kažem opet, nadam se da ćemo da nastavimo u nekom tom pobedničkom ritmu. Ja sam razmišljao o našim igračima. Vi imate, hajde tako ću da upotrebim izraz, dobre momke, vredne momke, pretpostavljam da nema problema u slučionici, da se slažu. To olakšava posao treneru još da sve vaše zadatke obave dobro. Mislim da ste na dobrom putu. Mlada ekipa, poletna, sa 3 stuba. Da, mislim da smo s te strane dobro izbalansirani što se tiče iskustva i mladosti. Ovi stari igrači su ovde pravi predvodnici, onako i u ponašanju i u radu. Ovi mlađi imaju na koga da se ugledaju i da na njima je samo da vredno rade, da uče, da usvajaju. Ja sam im rekao i od prvog dana kad smo počeli da se družimo, što kažu, da je svaki novi trening neko novo učenje, kao u školi. Znači da dođu na trening sa onako čistom glavom i namešteni da nešto nauče, a ne da se preznaje samo. Tako da, još to nije onako kako bi ja želeo od velike većine njih, ali generalno se trude, poboljšavaju neke svoje onako radne navike, neke stvari koje se tiču same koncentracije i izvedbe same vežbe. Sad im manje ponavljam neke stvari koje smo u principu apostrofirali od početka, ali kaže, to je sve normalno za mladog igrača, da je taj neki period učenja, ali imaju dobar primjer ispred sebe i nadam se da će oni da napreduju. Još jedan detalj kao je pitanje psihološki moment. Ovo je drugo kolo, obe smo dobili. Da li kod igrača osjećate da oni imaju tu neku sigurnost, da, mi smo Radnički, mi hoćemo da pobeđujemo, mi hoćemo da budemo prvi. To je posebno za gostovanja, a s obzirom i na konfiguraciju ekipa i tamo gde se ide, jako bitno. Izlazimo iz autobusa, dobar dan, danas smo došli da vas dobijemo. Tako je, samopouzdanje se dobija pobedama i dobija se kontinuitetom. Znači, to su neke stvari kad igrač oseti neku moć, što kažu ovako individualno prvo, onako i kasnije timsku, kad počnu da veruju jedni u druge, kad budu onako pre svega drugari na terenu, da jedan za drugog klizaju i da uvijek budu podrška jedan drugom, to sve nosi pobede. Znači, pobede su nešto što te tera napred i što te gura i onda imaš samopouzdanja, veruješ u sebe i kad pogrešiš, nastavljaš dalje. Mi smo sad na nekom dobrom putu, ja se nadam da ga nećemo prekinuti, a kažem, sve opet zavisi od nas i od tog našeg prihvatanja stvari, realnosti. Nekad i ne možeš da pobediš, ali je bitno da daš neki svoj maksimum, da se čisto onako što kažu pred sobom, kad završiš utakmicu, da kažeš da si dao sve od sebe, a rezultat će uvijek, ja se nadam, da dođe kao plod takvog odnosa i takve igre. Još 2 pitanja. Prošle nedelje je ovaj sudija, ja ga nisam razumeo, prvo poluvreme, u drugom poluvreme je bio drugačiji. Ne pitamo sudi, pitamo o nepotrebno pokazanim žutim kartonima, odnosno pitamo o tome kakva je situacija što se tima tiče, može, ne može. Da, dobili smo te neke kartone onako na priču, rekao sam igračima da to ne smemo sebi da dozvoljamo bez obzira
na suđenje ili bez obzira na protivnika, na provokacije, na bilo šta, ne sme da nas udalji od nekog naših cilja i da dobijemo tako naivno te kartone pokazane. Ne ulazimo u to da li su opravdani, da li nisu, ali kažem, to ne smemo sebi da dozvolimo taj luksuz, jer nema nas mnogo, da vam kažem, nije to, imamo mi jednu grupu igrača koja to prvenstvo može da iznese, ovo ostalo sam neka deca koja tu tek treba da uče i da radi i da napreduju kroz rad. Što se tiče samo nekog zdravstvenog biltena, onako tu smo ove nedelje malo hendikepirani, jer Ignić i mali Stamenković su se razboleli, nemoj da je nešto ozbiljno. Pa vidjet ćemo, imali su temperaturu sinoć, vidjet ćemo, nadam se da će da bude to kako treba. Nemanja Mančić je povredio zglobu, ali nadam se da će on da se oporavi do subote. Tako da eto, ovo ostalo je isto, došao nam je i golman Ilić, da, Stefan Ilić koji je bio ovde ranije. I dobar utisak je ostavio. Jeste, da, on je ovdje bio u prvoj ligi Srbije, tako da nadam se da ćemo da pojača konkurenciju onako inicijativa i da budemo tu još stabilniji. Hajde, neka bude 3-3. Hvala.